Zdravo ljudi, u ovom klipu ću vam predstaviti kurs koji sam objavio pre nedelju dana, relativno skoro, koji se tiče MQL 4 programiranja na platformi udemy.com. Na kraju klipa ću vam dati kod, odnosno kupon kako možete dobiti ovaj kurs potpuno besplatno, tako da ostanite do kraja, a ja ću da vam malo ispričam o tome šta se radi u ovom kursu i zašto bi možda trebali da ga nabavite ili možda ne. Ok, ima kursa MQL 4 programiranje za programere 2023, ok. Ajde ovako, prvo šta je to MQL 4 programski jezik, znači MQL 4 i MQL 5 su programski jezici koji se koriste za programiranje trading alata za softverski alat MetaTrader. MetaTrader smo videli par puta u mojim klipovima prethodnim i on je dosta se koristi znači za trgovinu na Forex tržištu, pa samim tim se ovi jezici dosta koriste za programiranje alata, trading alata. Šta su to trading alati? To su expert advisori, odnosno EA, odnosno trading botovi, znači to su roboti koji automatski otvaraju i zatvaraju tradeove, menadžuju ih i tako dalje na osnovu određenog seta pravila. To su, na primjer, indikatori koje vidite, možete sami da pravite svoje indikatore pod nekim, i svaki indikator koji vidite je isprogramiran nekako. Onda su tu neke skripte i tako dalje, ali da kažem, indikatori i trading botovi su neka glavna stvar. E sad, s jedne strane imamo ljude koji uče MQL 4 i 5 zbog nekog svog ličnog razloga da prave nešto što je njima zanimljivo i to je jedan razlog zašto sam i ja naučio. Znači, kada znate ovaj programski jezik, vi možete apsolutno da pravite šta god vam pada na pamet i odlična stvar je što možete da testirate. I MetaTrader 4 i 5 imaju svoj backtesting opciju u okviru koje vi skupite podatke za, na primjer, posljednjih 1, 5, 10 godina i pustite vaš algoritam da traduje. Na kraju vi dobijate performanse u smislu sharp ratio, profit, loss, win rate, najveći broj uzastopnih profitabilnih tradeova, neprofitabilnih i tako dalje. Tako da, u suštini, ako imate neku svoju strategiju koju želite da probate, i ovo je najkoncizniji način, pošto s jedne strane morate jasno da definišete pravila, gubi se emocije potpuno iz trgovine, automatizuje se apsolutno, znači potrebno je da vaš računar radi kada je ta berza otvorena, ili možete čak što više i da prenesete to na neki drugi račun, na neki server koji i to u stvari postoji kao opcija u MetaTraderu i koja, ja mislim, da košta 15 evra mesečno, što može da bude puno ili malo za vas, zavisno od toga koliki kapital imate, ali sve, hoću da kažem, sve je to moguće. S druge strane, ja sam se 3 godine bavio freelancingom upravo u ovom nekom domenu, praveći trading botovi i trading toolove generalno za MetaTrader, što znači da se programiraju MQL 4 i 5 jeziku i to celo tržište tih trading toolova se povećava sve više i više, tako da ako neko hoće da se bavi programiranjem upravo ovoga, to je super način. Sad, šta je potrebno da bi gledali ovaj kurs? Pa vidite po imenu da kaže MQL 4 programiranje za programere. Ideja ovog kursa je da bude maksimalno praktičan, da se i neki uslov bi bio da imate neke osnove programiranja, odnosno ste nekad videli neko programiranje. Sad, ako ga nemate, to ne mora da bude problem, odnosno izazov je koji može da se reši time što odete na YouTube, imate puno besplatnih kurseva. MQL jezik je dosta sličan C i C++ programskim jezicima, za koje ima bezbroj tutoriala i neke osnove, ako se skontaju, mislim da bi svako onda mogao da gleda ovaj kurs. U suštini, šta su neke sekcije kursa, što može biti od značaja nekome? U suštini tu je neki uvod u kurs, Basics of Financial Markets,
što bi u suštini značilo da ako neko samo programer, a ne zna da traduje, pa ovde pričamo i o nekim osnovnim stvarima koje su vrlo bitne. Tu je još jedan klip Market Fundamentals for Trading, C++ sintaksa, odnosno osnove sintakse, EA, što je skraćenica za Expert Advisor, File Structure, svi oni imaju istu strukturu i vrlo je bitno da se zna kako ona izgleda. I onda idemo u First, Second, Third Strategy Development i Closing Remarks. Šta su ove prve 3 strategije? U suštini, druga je neki upgrade prve, a treća je upgrade druge. Znači mi uzmemo jednu strategiju koja je vrlo jednostavna, koja radi neki price action, isprogramiramo je, testiramo je, a onda dodajemo nove stvari poput indikatora, dodajemo, ovde može tačno da se vidi identifying new bars, identifying engulfing candles, ova strategija je radila na engulfing svećama. Onda imamo dodavanje indikatora, pravljenje custom, znači prilagodljive veličine pozicije, zavisno od rizika, što je nešto što i mi radimo uvek ručno, znači kažemo ok, želim da rizikujem 2% po tradu, pa ja u skladu sa tim menjam svoj lot size, testiranje u strategy testeru i na kraju dodavanje još novih indikatora i pravljenje nečeg što se zove trading stop loss. Ako neko traduje, zna da je ovo nešto što se vrlo često koristi i ovo je nešto što vrlo često klijenti traže da se implementira u njihovim expert advisorima. Da li kao opciona stvar, uglavnom da, ali je nešto što treba da se zna. Kao što sam rekao, kurs je potpuno praktičan, prave se strategije i znači vrlo onako vidljivo šta se radi, ima vrlo malo teorije i na kraju krajeva ono čime ćete završiti ovaj kurs je da ćete imati 3 radeće strategije koje su sve onako sama za sebe imaju puno delova, odnosno kao što sam ja ovde napomenuo building blocks svake neke buduće strategije. Na kraju krajeva dobit ćete jedan kao cheat sheet, odnosno jedan kraći file u kome sam izdvojio te funkcije koje smo koristili, koje možete bukvalno da copy-pastujete u svojim novim expert advisorima, tako da ćete ubrzati proces pravljenja jednog bota u potpunosti. Što se tiče MQL4 i MQL5 jezika, koja je razlika? Razlike postoje. MQL5 je noviji, ali MQL4 i dalje nekako dominantan na tržištu, bar iz mog iskustva. Razlike nisu tolike, tako da ko nauči jedno, vrlo lako može da se prešalta na drugo. Šta više, u ovom kursu upravo i o tome imam jedan video vezan upravo za to. I to bi generalno bilo to. Sad, ja mogu da generišem neke free kupone s vremena na vreme, tako da ko nije stigao da pogleda ovaj video na vreme, da uzme kupon i da ga iskoristi. Uzgred, kako se koristi kupon, znači imate Udemy sajt, idete na, u stvari, najbolje stavit ću link u deskripciji i onda možete da u suštini ovde kažete apply kupon i to je to. Ako neko zakasni, ja ću se truditi da taj kupon bude u deskripciji, to mislim da je najbolje nego da ga ja sad ovde negde pišem, bit će u deskripciji, a ko ne bude stigao, može da mi se javi mailom, ja ću, ako budem tad u prilici, pošto ja imam ograničen broj tih besplatnih kupona koje mogu da pravim, mogu da napravim još neki pa da obavestim sve ljude. U svakom slučaju, ovi kursevi su uglavnom na ovim akcijama od $13,99, što je neka tipična cena za Udemy kurs i po meni ima dosta stvari koje mogu da se nauče, tako da eto, ali kažem, bit će prilike i da postavim dole u deskripciji besplatan kupon, pa onda možete to da uzmete. I to bi bilo to. To su neke informacije vezane za ovaj kurs. Ako iskoristite kupon i kupite kurs, odgledate ga, naravno meni bi značilo da ostavite neki review, neki feedback, meni to pomaže kao kreator ovog kursa, s druge strane i kursu da pronađe nove studente kojima bi ovo znanje značilo. To bi bilo to za ovaj video i vidimo se.